Danas ćete imati zadatak da radite kao turistički vodič u Podgoricu koju poznajete najbolje od svih. Ono su kontejneri. To je najstarija kuća u Podgoricu. Pravljena je 1630. godine. Ja sam radio na njoj ove fine radove. Izvolite, sladoled Aldida, humanitarna akcija. On forme le passé composé du présent, d'où l'auxiliaire avoir ou être et du participe passé du verbe qui conjugué. U zimovnik povlačim sevo, tijelo moje prepuno je rana. Bili jatak, mome bolu bila, od Mitrova do Đurđeva dana. Bili jatak, mome bolu bila. Dnevnica.